Poštovani gledaoci Zvezdine televizije, dragi zvezdaši, dobrodošli u novu formu koju smo pripremili za vas u Zvezdin studiju. Reč je o emisiji koju ćemo emitovati svaki dan tokom priprema u Antaliji, izuzev naravno kada su utakmici, u kojoj ćemo uvek razgovarati sa nekim od zvezdinih igrača ili nekim iz stručnog štaba i obaveštavati vas šta sve ima novo ovde na priprema. Kao što i dolikuje, u prvoj emisiji sa nama je kapiten ekipe Milan Borjan. Milane, zdravo. Zdravo svim zvezdašima. Kako si? Odlično, fenomenalno. Rekao bih da si malo umoran, iako su tek dva treninga prošla. Pa dobro, ovde u Antaliji smo radili u Beogradu, baš jako, i to je normalno da budeš umoran u ovih prvih desetak dana pripremnog perioda, jer tu je, najviše se radi na snazi, na brzini, tako da tu je najveći umor tu stiže. Posle ide ono lepo utakmice i tako. Ti si bio jedan od onih, da tako kažem, koji se nije štedeo i koji je došao i radio sa ekipom i kada su radili ovi mlađi igrači još od 20. decembra. Koliko ti zapravo treninga imaš sa prvim timom? Pa trenutno sada, ja mislim, 13-14 treninga. Pojavio sam se tu da pokažem da kapitan treba bude tu prvi, da deca moraju da budu tu sa željom i voljom, tako da vide da ja imam i želju i volju, koji sam najstariji tu ekipi, tako da moraju da znaju neke principe i da se bore što više. I kako si zadovoljan svojom trenutnom formom? Fenomenalno, radi se mnogo dobro, ide kako treba, vratio mi se bivši trener golmana, što mnogo mi znači, tako da sada ide kako treba sve. Veliki pozdrav i sa moje strane, veliko nam je zadovoljstvo naravno što imamo priliku da ugostimo kapitena Milana Borjana. Milan je upravo spomenuo da se vratio, odnosno Dule Gašić, ponovo sarađuješ sa njim. Prva dva treninga koje ste odradili, odnosno jutrošnji trening je bio izuzetno naporan. Večeras vas čeka novi, šta možeš da kažeš o toj saradnji, da li se nešto promenilo među vremenom? Pa nije se ništa promenilo, Dule i ja od prvog dana kad sam došao u Zvezdu smo sarađivali, tako da pravili smo ozbiljne rezultate, išlo je sve kako treba, tako da sad mi je drago mi je što se vratio, što mogu opet da radim sa njim, jer stvarno mnogo, mnogo znači kao trener, mnogo pomaže u analizama i na treninzima, tako da baš mi je i čast i privilegija da imam šansu opet da radim sa njim. Isti je trener, ali i golmanska trojka je u principu ista, Vasiljko, Pop i ti ste već tu godinama zajedno, menja se onaj četvrti, da tako kažem, tu je mladi sada i Oca Miladinović. Pa jeste, mali je neverovatan talenat, budućnost je ispred njega, samo mora da radi, da pokazuje želju na treninzima, a mi smo tu da mu olakšamo i da mu pomognemo, tako da biće zanimljivo, tu su Vasiljko i Pop. Znamo se dugo, tako da radimo fenomenalno, stvarno uvek je, da kažemo, neko takmičenje među nama i to je ono što nas čini bolje. Kada si rekao, obično mladi golmani, konkretno i Oca Miladinović, često pominje da stari golmani na čelu sa tobom naravno pomažu mnogo, da daju savete. Koji su to saveti koje vi dajete mladom golmanu? Reč je o momku koji je rođen 2007. godine i predstavlja... Pa većinom tehnika, hvat tehnike, kako da igra nogama, kako da se kreće, gde da se pozicionira, tako da to su te neki, ne kažemo, principi koji golmani treba da znaju i od kojih treba jedan mladi golman da nauči. Koliko je bitna atmosfera među vama golmanima da bi se došlo do dobrog rezultata? Pa kod nas je uvek dobra atmosfera kao i u ekipi. Mi bez atmosfere, bez slačionice nemaš rezultate. Mi smo to pokazali zadnjih 6 godina da imamo fenomenalne rezultate, da je slačionica fenomenalna i to je ono što nam daje ovoliki uspeh. Ko je zadužen za atmosferu među vama golmanima? Pa, među nama golmanima, pa većinom ja. Većinom sam ja taj koji ili kuka ili nešto. Pa malo, šalim se. Pa ne, svi smo. Stvarno svako ima neke različite i fore i iz animacije i priče, tako da svi smo onako, golmani su specifični. Možda smo i neopravdano zaboravili još jednog čoveka koji je sastavni deo rada golmana, a to je Nemanja Supić, odnosno Supa, s kojim si ti radio i dok je bio golman, da, dok je bio igrač i sada kao trener, možda i on tu doprinosi toj atmosferi. Pa generalno Supa je tu da pravi istu atmosferu, što je fenomenalno. Kažemo, ima iskustva, branio je u raznim klubovima, tako da može dosta da doprinese i sa njegovim iskustvom na treninzima.
pogotovo za mlađe, da može da radi sa strane, da uči i on uči od Uleta, tako da pokušamo da napravimo isto trenera koji će da bude za budućnost u Crvenoj zvezdi, koji će mlade igrače da izvede na pravi put. Naši gledalci koji prate klub, naravno, vrlo dobro znaju da smo, ako se ne varam, četvrtu godinu u istom hotelu. Kako vam sve to izgleda? Postaje li vam već monotono? Da li vam to otežava možda i pripreme? Isti je hotel, sve isto, znate ko zna koliko noćenja imate u ovom hotelu. Pa jeste, malo je teško, psihički je malo teško, ali mi smo tu da treniramo, da radimo, da se pripremimo što bolje, da nastavimo ovaj drugi deo sezone što jači i što bolji i da osvojimo šestu titulu u nizu. Razlog zbog koga jesmo u ovom hotelu su dobri tereni. Slažeš li se s tim? Da li su na istom nivou kao prošle godine? Pa onako, jes. Dobri su tereni. Mislim, bilo gde ovde da se ode u bilo koji hotel, tereni su dobri. Tako da i ovde su dobri. Vidim da je bilo možda par ekipa pre nas radilo. Vidi se to malo na terenu, ali generalno teren je super i to nas čini izuzetno srećnima jer možemo da radimo dobro. Ono što svakako razlikuje pripreme golmana od ostatka ekipe su neki detalji koji možda ne postoje na standardnim treninzima. Da li sem većeg broja treninga koji se podrazumevaju na pripremama, rad ovde u Antaliji izgleda drugačije u odnosu na rad u Beogradu? Pa uvek je drugačije za golmane, uvek drugačiji rad kad si na pripremama nego kad si u sezoni. Na pripremama mora da bude jako, energetično, puno snage da imaš, da brzinu da uhvatiš i onda kroz sezonu ti doziraš na neki način da bi ostao u formi kroz utakmice. Tako da pravi treneri to najbolje rade i najbolje znaju kako održavati, da kažemo, tu formu, tu brzinu i snagu. Tako da teško je, mnogo je teško raditi u Antaliji ovde, kako se zove, na pripremama. Lepo si to rekao, pripreme jesu osnov nečega, odnosno svega onoga što nas očekuje u narednih nekoliko meseci. Crvena zvezda je u dosta komfornoj poziciji, ali sigurno da želi i u ovoj polusezoni da potvrdi i pokaže da je najbolji klub u zemlji. Pa naravno, mi jesmo najbolji klub u zemlji i to pokazujemo iz godine u godinu. Jeste da je, da kažem, ta bodovna prednost velika, ali to ne znači da mora da se opustimo, da mora da radimo još jače, da probamo da dignemo tu prednost još više, jer Zvezda živi od titula, Zvezdini navijači jedva čekaju da se osvoji titula, tako da mi kao igrači imamo obavezu da svake godine osvajamo titulu i da se radujemo sa našim navijačima. Da li si sebi postavio neke lične ciljeve? Pa naravno da se uzme opet dupla kruna, treća dupla kruna za redom, šesta titula, mislim da je to svima nama cilj u ekipi. Tako da i da igramo sledeće godine, mislim ove godine da igramo Ligu šampiona direktno, što je, mislim, jedan od najvećih uspeha koja je Crvena zvezda u zadnjih mnogo godina napravila. Kaži mi, tokom priprema, da li tempirate formu za neki određeni period ili Crvena zvezda kroz cijelu polusezonu treba da igra u visokom ritmu? Pa Crvena zvezda mora da igra u visokom ritmu. Mi imamo armiju navijača koji nas podržavaju, koji dolaze na stadione i mi moramo svakoj utakmici da budemo maksimum i da im donesemo tri boda. Da igramo lep, lepršav fudbal, ali sa dosta žara i dosta borbe i da pobeđujemo. Prethodna polusezona je bila dosta zanimljiva iz razloga što je svetsko prvenstvo, čiji si učesnik i ti bio sa reprezentacijom Kanade. Koliko je sve to na vas uticalo i ta pauza koja je počela dosta ranije i ova polusezona koja takođe počinje dosta ranije utakmicom protiv Vojvodine 4. februara? Pa prošla sezona je bila veoma, da kažem, naporna jer se igralo svaka sreda, nedelja. Tako da morali su da se uklope sa svetskim prvenstvom i onda je bilo stvarno mnogo utakmica, što je mnogo, mnogo psihički i mnogo teško i fizički za igrače. Početak ovih priprema je malo ranije krenuo i ta pauza je bila od mesec dana, što je fenomenalno. Igrači su dobili odmor da odmore maksimalno, da se telo regeneriše i da krenu sveži, što je super. Sad sezona što počinje 4. februar, to je isto dobro na neki način jer ćemo igrati svake subote. Imaćemo i taj odmor između utakmica, što je dobro, ne igra se sreda, subota ili sreda, nedelja. Tako da bit će vremena i za odmor i za sve i to nas čini, nas igrače, to čini mnogo, mnogo srećnijima zato jer neće biti toliko napora u roku od 3-4 meseca.
Mi ćemo tokom studija koje ćemo emitovati odavde iz Antalije imati nekoliko posebnih rubrika. Jedna od njih je i zanimljiva pitanja, pa ćemo otvoriti naravno i to sa našim kapitenom Milanom Borjanom. Imamo 4 zanimljiva pitanja. Milane, da li znaš koliko si utakmica odigrao u Crvenoj zvezdi? Prijateljskih ili, mislim, sa prijateljskim ili bez prijateljskih? Sada se računaju i prijateljske utakmice kao zvanične utakmice. U Crvenoj zvezdi nema prijateljskih utakmica. Pa tako je, to nema. Pa ja mislim 284, tako nešto. Koliko si penala odbranio? To je dobro pitanje. Ja mislim nekde oko desetak, možda malo jače. Koje su ti ovo po redu pripreme sa Crvenom zvezdom? 2, 4, 6, 8. Desete, ja mislim. 9, 10. I da li znaš koliko si utakmica odigrao na pripremama? Na pripremama? To je baš teško pitanje. Pa negde oko 20-ak, ja mislim. 20, tako da, oko 20-ak. Milan Borjan je u dresu Crvene zvezde odigrao 287 utakmica i trenutno je kapiten naše ekipe, fudbaler sa najviše nastupa u crveno-belom taboru. Da je reprezentativac Kanade majstor u čitanju 11-teraca, videli smo na duelima protiv Kopenhagena, Partizana i Niško-Graničkog, kada je ukupno odbranio 9 11-teraca u ove 3 penal serije. U regularnom deru igre brani uspešno penale protiv Liverpoola, Kluža, Spartaka iz Trnave i Makabi Haife, što nas dovodi do cifre od 13 zaustavljenih udaraca sa bele tačke. Milan Borjan je sa zvezdom prošao 11 pripremnih ciklusa, a branio je na preko 25 utakmica. Poštovani gledaoci, u Zvezdinom studiju bit će jedna stalna rubrika koja će vama omogućiti da pitate naše goste. Svakog dana od 10 časova na Zvezda TV Instagramu bit će naznačeno ko je gost i koga ćete moći da pitate. Mi smo to uradili i danas i pročitat ćemo neka od vaših pitanja za Milena. Bojan Petrović je pitao sa koliko godina si počeo da se baviš fudbalom. Sa 5 godina sam počeo da se bavim fudbalom kao špic, sa 8 sam počeo da se bavim kao golman. Božić 3 je pitao koliko će da ti znači iskustvo na mundijalu za naredne obaveze sa klubom? Pa mnogo će da znači, jedno stvarno fenomenalno iskustvo i za mene i za celu
celu Kanadu, tako da mnogo smo toga i naučili, videli smo gde smo grešili i sada se pripremamo za dalje. Vasiljković je pitao koliko planiraš da ostaneš u Zvezdi? Pa ja ugovor imam još 3,5 godine, tako da tu sam, ne idem nigde, nemam želju iskreno da idem nigde, mnogo mi je lepo ovde, tako da ostajem do kraja karijere ovde. Stefan Kaličanin je pitao kakav je osjećaj postići gol za Crvenu Zvezdu? Nestvaran. Ja mislim da jedan od najlepših osjećaja, da kažem, u mom životu, pogotovo što je bilo za titulu u poslednjem minutu i sve. Tako da stvarno neverovatno iskustvo i neverovatna, da kažem, i taj želja za mene da šutiram penal i sve i tako da se namesti sve, stvarno ne postoji lepši, da kažem, osjećaj. Evo da dodam, da li planiraš da ga ponoviš, odnosno naravno da ćeš? Naravno da. Postigao sam protiv Krasnodara, protiv Kopenhagena i eto protiv Voždovca. Tako da nastavljamo dalje. Veliku zahvalnost naravno dugujemo našim igračima koji pored velikog broja obaveza, odnosno 2 treninga dnevno, nalaze vremena da prvenstveno vama, navijačima Crvene Zvezde, posvete 15-ak minuta do pola sata i prenesu vam atmosferu i zantali, odnosno svega onoga što se dešava u taboru Crveno-Beli. Milane, hvala još jednom i sve najbolje. Hvala vam. Pozdrav svima. Dragi zvezdaši, još jedna od stalnih rubrika u ovom našem studiju zvaće se i Utisak dana. Utisak dana je zapravo i razlog zašto mene vidite u ovom našem studiju, a ne našu stalnu voditeljku Tatjanu Šajković, a razlog tome je problem sa stvarima, opremom i naravno šminkom koje nisu stigle ovde sa nama u Turskoj. Cela naša ekipa je praktično ostala bez stvari i to je nama, bar ovde koji radimo ovaj studio, ostavilo ubedljivo najveći utisak. Naravno, stvari će stići brzo i mi ćemo brzo biti potpuno kompletni i spremni da u punom kapacitetu radimo ovu emisiju i ponudimo vam što više informacija iz Antalije, ali ovoga puta, eto, niste pre svega mogli da vidite ženski deo naše ekipe, a naravno, ni mi nismo bili u onom izdanju u kome smo želeli da budemo. Ipak snašli smo se i verujemo da je Makronova oprema sa zvezdinim obeležima ono što svakako može da, tako kažem, prođe i u ovom zvezdinom studiju. Naravno, dok ja govorim, vi ćete imati prilike da vidite kadrove sa aerodroma u Antaliji, kako je sve to izgledalo, ali to je još jedna od stvari koje su relativno često je kada putujete avionom i na koje, kako naša ekipa, tako i ceo tim na koji su navikli. Međutim, dobra stvar je da igrači imaju opremu, da mogu normalno da treniraju i da to njih ne remeti na identičan način, odnosno da će biti potpuno posvećeni treninzima na terenima hotela Kalista. Poštovani zvezdaši, zaista smo se potrudili da ovaj studio koji emitujemo u Antaliji bude pun zanimljivog sadržaja, tako da će jedna od rubrika biti i vremenska prognoza koju će voditi i uređivati, tako kaže moja draga koleginica Tatjana Šajković. Ona je danas sprečena da to uradi, ali nadamo se da će već od sutra Tanja biti ta koja će vas izveštavati o vremenskim uslovima na jedan zanimljiv način ovde iz Turske. Taj zadatak danas je pripao meni, ja ću ga uraditi dosta ozbiljnije i neću biti zanimljiv kao što verujem da bi Tanja bila i da će biti sigurno. Dakle, prethodnih nekoliko dana u Antaliji bilo izuzetno lepo vreme i nas je sačekalo sunce, prijatnih 18-19 stepeni. Takvo vreme će se zadržati još danas, a već za sutra je najavljena promjena vremena, odnosno da kreću padavine. Nadamo se da te padavine neće biti obilne, odnosno da će naša ekipa imati mogućnost da trenira u dobrim uslovima, kao što je to slučaj u ova prva 2 dana. Kiša takođe neće dugo trajati, očekujemo da vrlo brzo posle nekoliko dana kiše ponovo padavine zameni sunce i da naša ekipa pred povratak u Beograd, odnosno u vreme odigravanja 6 kontrolnih utakmica, ima idealne uslove za igru i treniranje.
Fudbaleri Crvene zvezde, naravno kao i svi drugi klubovi, na pripreme odlaze iz razloga da bi tokom boravka na pripremama sebi omogućili da tokom sezone budu u punoj formi i fizičkoj spremi. Naše igrače priprema kondicioni trener Aleksandar Janković i imat ćemo jednu stalnu rubriku. On će nas iz dana u dan obaveštavati kakvo je stanje u našoj ekipi kada su povrede u pitanju, odnosno kada je stepen pripremljenosti naših igrača u pitanju. Imali smo priliku da vidimo da su se naši igrači umorili. Da li je zaista ovaj trening bio toliko naporan kao što izgleda sa strane? Ja bih rekao da trening ovakvih intenziteta, visokih intenziteta, svim igračima na neki način prija. Jeste to umor, ali onaj pravi, jer znaju igrači da igra i kvalitet igre zavisi od ovakve vrste treninga. Videli smo jučerašnji trening, pa na koliko procenata su sada naši igrači kada bi sutra morali da odigraju utakmicu, kako bi to izgledalo? Jučerašnji trening svakako je poslužio kao uvodni trening za ovo dana što se dešava i na neki način relaksacija od puta koji je bio malo duži nego što smo planirali i očekivali. Još nije vreme za neke prognoze, procentualno koliko ko može, kad dođe vreme mi ćemo svakako znati da na koliko su procenata, sledeća utakmica će nam pasti u nedelju, tako da ćemo tu biti na nekih po 45 minuta, na nekih 60-70% od neke svoje forme i onda polako iz nedelje u nedelju, iz utakmicu u utakmicu ćemo dizati formu. Od 1 do 10 koliko je bio težak današnji trening, šta biste vi rekli? Ja bih rekao da je to 5-6 što se tiče nekog fizičkog aspekta, ali to umara na neki način centralni nervni sistem i što se toga tiče tu su visoke ocene 8, 9, 10. Mi često njih i pitamo oko ocena, oni nekad znaju da odgovore pravo stanje, da daju sebi pravu ocenu. Oni bi rekli, ja verujem, 5-6. Eto, to možete i proveriti sa njima u nekom od sledećih razgovora. Na nekih 20 minuta od mesta gde su smešteni prvotimci Crvene zvezde nalaze se fudbaleri grafičara našeg razvojnog tima, tačnije u mestu Lara koje je udaljeno 20 km. Tim Marka Neđića provešće takođe 19 dana ovde u Antaliji, odigrati 4 kontrolne utakmice i pripremati se za sve ono što ih očekuje u drugom delu sezone u Mozartbet prvoj ligi Srbije. Kako to izgleda, odnosno kako treniraju igrači grafičara, takođe ćete moći da pogledate svakodnevno, da čujete izjave iz tabora našeg razvojnog tima, odnosno sve ono zanimljivo što se dešava u neposrednoj blizini mesta gde se nalazimo. Nalazimo se u Lari, u Antaliji. Sa nama je trener grafičara Marko Neđić. Deluje da imate apsolutno sve dobre uslove za kvalitetan rad. Da li se slažete sa tim? Naravno, stigli smo juče, danas momci su malo odmorili, danas već krenuli smo jutro svi sa radom, u teretani, popodne izlazimo na teren, vreme i uslovi su stvarno izvanredni, naravno zahvalio bi se klubu na tim uslovima, tako da pred nama je samo naporan rad. Kakav je plan rada, hoće li biti nekih prijateljskih utakmica? Plan rada imat ćemo svaki dan po dva treninga, imamo naravno napravljen plan i program dok smo ovde u Antaliji, imat ćemo 5 utakmica, 4 su već dogovorene, jednu još tražimo dodatno zato što imamo veliki broj igrača, tako da hoćemo svim momcima da damo šansu. Očekujemo još 2 igrača da stignu koji su iz inostranstva. Isto imali smo 2 igrača koji su prehlađena pa će da dođu naknadno, tako da imamo bukvalno veliki broj igrača, preko 30, hoćemo svima da damo šansu uz naravno rad da to pokažu i na utakmicu. Kakve su ambicije za naredni deo sezone? Po ambiciju su, kao što sam rekao, mi smo razvojni tim, Zvezde, grafičar koji, videli ste, već 5 igrača otišlo u super ligaške ekipe. To je nama cilj da što više igrača mladih razvijemo i ove godine smo dosta mladih igrača, petoricu čak iz omladinske lige, kako grafičara, tako Crvene zvezde, priključili našem timu gde očekujemo naravno da i njih razvijemo, da se oni afirmišu kroz par starijih igrača, imamo i neka potencijalna pojačanja, tako da mislim da će i ove druge, da kažem, polusezone biti uspešna za te momke, gde opet, naravno, mi samo gledamo sebe, svaku utakmicu idemo na pobedu, to nećemo uopšte da dovodimo u pitanje i gledamo da što više razvijemo te momke. Imali zamene za momke koji su otišli, kako u Zvezdu, tako i ostale superligaške klubove?
Pa dobro, momci koji su otešli su stvarno bili okosnica ekipe, tako da ove pripreme će nam i služiti najviše za to da nadomestimo taj nedostatak, da druge momke uklopimo u naš sistem, tako da koga nema, mislim, bez njega se može, naravno, ali gledat ćemo da što bolje pripremimo ove momke i da se što bolje uklope u naš sistem i da to pokažu u narednoj sezoni. Najavili smo već da će biti zanimljivo, a potrudit ćemo se da vam izbamimo i osmih na lice, koji verujem da ćemo uspeti tako što ćemo moja koleginica Tatjana Šajković, čim joj stignu stvari iz Beograda i kada bude mogla da radi ovaj studio zajedno sa mnom, odnosno koleginicom Tamarom i svima nama koji se nalazimo ovde, igraćemo zanimljive igre i smislit ćemo već šta će dobiti pobednik. Verujem da će vam biti izuzetno zanimljivo, zato ostanite uz program Zvezda TV i pratite sve što se dešava na pripremama u Antaliji.